pre nego što reč dam treneru i igraču Partizana, nije samo da razjasnimo situaciju koja je vezana za ono što je pomenuo trener Radonjić, dakle samo su zamoljeni ljudi koji su bili sa ljudima, odnosno uprave Crvene zvezde, koji su inače vođe navijača, da na poluvreme, vođe navijača su bili sa njima, samo su ih kulturno lepo zamolili i svi su se tada od poluvremena pomerili. Znači još jednom, ne uprava Crvene zvezde. Nikako, nego su bili vođe navijača sa njima, oni su zamoljeni da izađu. Sada ćemo se vratiti na meč, sa nama su tu Milan Mačvan i trener Duško Vujošević. Milan, tvoj izvestin. Dobro večer svima. Kao što ste videli, ekipa Zvezde večeras zasluženo slavila. Od prvog minuta su ušli mnogo agresivniji i spremniji u meč nego mi. Ne znam koji je razlog, verovatno smo se malo upustili, ali nismo uspevali da se vratimo. Najbliže što je bilo je par navrata koji je 1 razlike, 3 razlike, ali su uvek imali odgovor na to. Pokušat ćemo se spremimo i odmorimo sutra. Kao što znate, ima još da se igra. Siguran sam da će ekipa odreagovati, da ćemo biti u mnogo boljem svetlu i borbeni na sutrašnjoj utakmici. Da li ima pitanje za Milana? Hvala. Prvo čestitam Zvezdi na pobedu. Zvezda odigrala dobru utakmicu. Gde sa dobrom koncentracijom, znajući šta napadaju, šta u kom momentu traže, veoma grubo i prljavo, što im je bilo prvo dozvoljeno, ali pre toga su oni to imali energiju da igraju na takav način. Skokovi koji je napad u Zvezda 12, drugo poluvreme, 5 prvo poluvreme, 17 skokova u napadu. I odlučujući su faktor što se tiče rezultata, a i izvanredan pokazatelj neke njihove veće mentalne prisebnosti i spremnosti kad je u pitanju ovaj meč. Drugo, posebno poglavlje je suđenje na ovim utakmicama. Znači, vidim izjavu da je manje važno ovoga Blažića, da su i oni koprljavi posle one situacije kad namerno udara šakom u glavu igrača i verovatno slučajno ga pogađa u oko, namerno je krenuo da ga udari. Je prišao da se izvini i sve. Znači, je to borbenost? Je to moral? Drugo, kaže, Boban Marjanović sudara po kolenima, pa se van konteksta, iz konteksta izvlače situacije, da ima kontakta, puno više kontakta u nekim drugim. Komentariše se prošla utakmica koju je Partizan dobio, gde smo mi šutirali 6 slobodnih bacanja ukupno, samo Tepić 6, niko drugi. I delegira se raspoloženi prema Zvezdi Belošević i Radović, koji je postao garancija. Vidjeli ste izlasci iz blokova, na primjer, Pavlović naseda na provokacije, to je njegova greška. Ali se ne svira se faul kad igrač kreće da ga provocira, staje ispred njega, nego se samo njegova reakcija posle toga svira. Ostalom, bili ste prisutni sami, imate oči, možete i vi da iskomentarišete, znači nije to osnovni razlog, ali je vrlo prljav način delegiranja i način ponašanja ovih sudija. Zvezda ima dobru logistiku, očigledno i svim sredstvima se bori da ostane u Euroligi. A vi se
Pavlović uhvatio ovoga, kako se zove, za nogu Lazić, toga nije svirdan faul, Lazića koji gura, ako je on. Ako je uhvatio za nogu, nije išao da mu izbije oko. Pa 6 bacanja su šutirani za vreme cele utakmice je prošlo. 6 slobodnih bacanja, Tepić, niko drugi. Mi nismo bili u stanju da imamo karakter da prevaziđemo i tu situaciju. Ali kažem, imate i vi oči, jel? Vidjeli ste šta se dešavalo, kakvi su faulovi svirani s jedne strane, druge nisu, u kojim momentima, onda kada je rešena utakmica, kompenzuje se, izmišlja se, tako dalje. Mislim da su ovi ljudi igraju sa sudbinama mnogih ljudi, ne shvatajući se na taj način igraju sa svojom sudbinom. Govorimo o deliocima pravde. I delegatima koji ih Kamnikaru i toj ekipi. To je to. Izvolite vaše pitanje, molim vas. Rado Mikulić, sport. Da li mislite, kad bi procentualno trebali da se izrazite, koliko su po vama uticale sudije na ovakav aspekt, a koliko ipak nedovoljno adekvatan pristup Partizana protiv ovakve Crvene zvezde? Pa sigurno ih niko nije pocenio, mislim, pristup. To i vi procenite isto na kome smislu. Znate, uvek kad se govori o kvalitetu igre, mora da se uzme u obzir i kriterijum koji je bio, ako nije bio jednačan, bitno omogućava ili onemogućava da se igra, pogotovo odbrana. Međutim, apsolutno je van toga Zvezda zasluženo dobila utakmicu. Znači, kažem van toga, van tendencijoznog delegiranja, cele te logistike koja se pokriva i tako dalje. I sigurno da je velika odgovornost i na našim igračima, ne na svim. Naravno, podjednaka, ali svime i na meni kao treneru i stručnom štabu. To je, znači sad da vam pričam o procentu. Evo, samo sam pitan. Sljedeći pitanje. Stefan Cvetković, freelancer. Gospodine Vujoševiću, pored ovakvog suđenja kako je bilo, pored te logistike koju spomenjete, vi dalje verujete da Partizan sutra može i to da pobedi? Ako bude suđenje kod danas, teško, ako bude pošteno, verujem da može. Ide. Ram. Da, htjela sam. S obzirom da ste već nekoliko puta za isto to u kratkom vremenskom periodu pomenuli suđenje, zar se ne plašite sankcija? I to takvih da recimo sutra ne možete da vodite ekipu? Ako vi rado mislite da ja ovo pričam kao alibi ili u afektu, to je... Da ste vi gledali što se dešava. Zar se plašite da će vas neko kazniti ako to napišete? Ne vi, nego generalno kažem vi novi. Ja se ne tužim. Sljedeći pitanje. Mogu da Pavle Knežić smete. Šta očekujete sutra da bi moglo da bude drugačije na terenu kad je pitanje igra oba tima? Pa pre svega kontrola skoka. Da li imate još neko pitanje? Gospodine Vujoševiću, da li može kratak komentar, Stefan Cvetković, freelancer, da li može kratak komentar samo vezano za
za današnju igru Pavlovića. Biće vremena 20 sati da se analizira, ali očigledno da je bio nešto nervozan, odnosno da je izgleda naseo na neke provokacije koje su bile na terenu i oko terenu. Pa izgleda. Slažem. Izgleda da je naseo na provokacije, ali je bilo provokacija isto. Što njega ne opravdava što je naseo, već ti sudije što... Dobro, ne komentarišem puno individualne odgovornosti, niti ne volim zasude da naglasim, ali sigurno da mi treba da igramo timski i odgovornost za poraz je timska, ne samo na jednom čovjeku. Hvala, da li još neko ima pitanje? U redu, hvala vam.